Ćao, čao, kako si, kako su tvoji? Šta vam je? Ste dobro? Dobro. Pa to je super. Recite mi, jer ovde neko došao sa najboljim tema, ide najbolji drugi drugarica, ja imam problem sa tim, pa bi to da podelim sa vama. Jer neko došao sa ovde sa drugarom, jeste vas dvoje drugi drugarica? Stvarno? Pa iz drugarstva se ljubav vraća. Znaš, ja sad imam problem. Znaš, ne znam kako da se postavim je. U njenom telefonu postoji bezbroj muškaraca, ali jedan zauzima posebno mesto u njenom životu. Znaš, posebno mesto, nje najbolji, najdivniji, najsimpatičniji, najgotivniji, nje najbolji, na prvom mestu, nje najbolji prijatelj, Marko. Znaš, oni se toliko dobro poznaju, ona tačno zna da li on kakio, tvrdo ili kakio mekano. Da li je čuva, kakav je kad se napije, kakav je kad je trezan, kakav je kad je gladan, kakav je ovakav, kakav je kad se potuče, kakav je ovakav, kakav je onakav. Da, baš se dobro znaju i tako dalje. Sad ja možda ne bi imao problem da je nje najbolji drugar ružan. Znaš, kao, ko te zvao ružni, ima bole me ovo. Da. Nego je problem, ovo je lepko slika, dečko je. Da, ima ga onako fino građen i tako dalje, pa možda imam problem s tim što je nje najbolji prijatelj lep zapravo. Znaš, ne znam. Tačno. Ne znam da sam ljubavan, vi procenite sami šta sam ja. Uglavnom, bio sam u ćošku, bio sam po kazni nešto sam bio u ćošku, ona me poslala u ćošak i zvonio je telefon i to je bio prvi susret da sam ja ošto čuo za tog njenog najboljeg prijatelja. Javlja se ona i kaže, pa gde si ti Marko? Ljubavi, ljuta sam na tebe Markoni, da znaš samo. Mnogo sam ljuda. Nedostaje, nema ništa novo. Nema, ne pričat ću ti dezi. Dolestelio si se u kraj kod mene, pa to je ekstra. Znaš, kad priča s njim, imam utisak kao da vodi ljubav sa njim. Znaš, našanči se onako na prozoru i ovom je fazonu. Lažeš. Kada? Aha. Kako? Na hua hua, jao jura ura. Lažeš, ekstrić. Da mi dođeš obavezno. Ljubim te. Znaš, ona se smeje kao ovaj duhovit Marko nešto, pa ona kao vrišti od smeha. Znaš, kao, Marko, ja tebe ljubim. Ćao. Ćao. Da. Da. Ćao. Ćao, ćao. Znaš, sad ja hoću da ispaneš meke. Ne interesuje me to uopšte. Znaš, vi devojke tražite mistiku, znaš, kao... Znaš, u društvu te sedite sa nekim, ono, ortacima, oni što blebeću su dosadni, ali oni inteligentni, mistični, koji se pojavi, kaže nešto, pa se povuče, znaš, i onda ste vi žena u fazonu, wow, mistika je. I ovo je pametan dečkić, znaš. E, tako sam ja hteo, znaš, da budem mističan i tako dalje, međutim, dupli ovan u meni ne dozvoljava to, jače od mene i tako dalje. I onda sam je pitao, izvini, a... Ti, Marku, u kom ste fazonu, znaš, i onda polako, ali sigurno tonete u, tako je, tako je. Polako tonete, znaš, i onda ste u fazonu, a ko ti taj Marku, u kom ste vas dvoje fazone, ste vi neka kombinacija, znaš, reci mi, iskrena budi, razumeš, o čemu se radi, zašto ste vas dvoje zajedno, zašto je to tako, i tako, direktno, ćao, zdravo. Ne oprava ni Dunav, a Boga mi ni Sava.